su ušli u kuće prve. Prebacite vatru dalje tamo. Preneo sam 99, preneo sam. Pa 50 metara od nas je pala granata, čoveče. Preneo sam levo i još napred. 200 Reci. Idemo, ajde. Halo. U zatru njemate, sve granate su nam pale iza leđa u pičku materiju. Prekinite sa granatiranjem, čuješ šta kažem ja? Nek prekinu ovo s artilerijom, ubih ove naše ovdje napred. Nikite, čuješ šta sam naredio? Odmah da se prekine granatiranje. Prekinite, ljudi su ušli u ovaj kurac. Ne znam kako se zove ovo mesto, jebem u mater. Gospodine komandante. U redu, idite napred, lomite neprijatelja. Kreni! Vuče, krenite napred, svi napred, ajde! Ajde brže! Idemo svi napred! Šta je problem tamo, Vuče? Vuče, čuješ me? Ajde, idemo napred, lomite neprijatelja, šta čekate? Idemo. Lomi ga sad kad je u panici, idemo! Napad, tigrovi! Dvojica pretrčaju. Ajde! Tigrovi, napred! Ovdje pušta? Da. Nije tu valjda pala? Izgleda u pičku. Znači po nama, evo ovdje. Gdje je pogođen? Gdje je pogođen? Stani, stežem. Idemo! Šopaj mamu u njeri. Ajmo, braćo!